plivanje za časni krst na bogojavljenje ove godine u Pirotu na Nišavi. Najbrži je bio 20-godišnji bokser Saša Nikolić. Svaki godin plivam za časni krst, to je veoma bitno za mene i svaki godin ću da plivam. Nije bilo hladno ove godine, prošle godine je bilo mnogo hladnije. Šta vas motiviše da plivate za časni krst? Vera u Boga. Uz tradicionalni pozdrav, Bog se javi, u hladnoj Nišavi plivalo je 70-ak hrabrih Piroćanaca različite starosne dobi. Svako ko uđe u vodu je pobednik, jedna časna neka viteška borba gde se borimo protiv samih sebe i ulazimo u hladnu vodu gde pobeđujemo samog sebe. Plivanje je sa obala Nišave kraj takozvanog petog brzaka pratilo mnogo građana. Tradicija je nastavljena posle jednogodišnje pauze zbog epidemije, a plivanje je ponovo na Nišavi posle nekoliko godina, jer je ranije organizovano na gradskom kupalištu. Plivanju su prethodile liturgije u pirotskim crkvama i litije. Gradonačelnik Pirota čestitao je današnji praznik i rekao da je značajno da se održi tradicija. I evo jedno podvižničko plivanje. Čestitam svima i ljudima koji su došli, pa Bože zdravlje, vidimo se u mnogo lepšim okolnostima i brojnije i sledeće godine. Je veoma značajno da na današnji dan, kada je Kršten Isus Hristos u reci Jordan, da se tradicionalno plivaju za časni krst. Ovo se obavlja širom, u svim gradovima pravoslavne vere, tako kažem, i veoma je značajno i za naš grad i za Pirot i da mlade ljude negujemo u duhu tradicije, jer će oni posle toga naravno obnavljati crkve, biti profesori, nastavnici, ljudi koji će vaspitavati decu. Svi učesnici plivanja za časni krst dobili su prigodne poklone koje su im uručili gradonačelnik Vasić i pirotski arhijerejski namesnik Jerej Duško Vidačić. Bogojavljenje je jedan od 15 najvećih hrišćanskih praznika. Za časni krst pliva se 33 metra, simbolično broju Isusovih godina. Plivanje su u Pirotu organizovali crkvena opština, gradska uprava i sportski centar.